Treći međunarodni atletski miting Vera Nikolić zakazan je za sredu 8. maj, a prema preliminarnoj satnici otvaran je na atletskom stadionu Aleksandar Aca Petrović u Ćupriji, planirano za 16 sati. Prema rečima Dragana Zdravkovića, ovo je dobar termin za održavanje mitinga, jer će njime praktično početi atletska sezona. Miting Vera Nikolić, mi želimo da to postane tradicionalno i bit će verovatno tradicionalno, bar dok sam ja živ, ja ću se truditi da to bude stvarno uvek organizovano na vrhunskom nivou. Imaćemo ukupno 10 disciplina. Kod muškaraca se trči 100 metara, 400 metara, 800, 1000 i po, 3000, a kod žena 100, 400, 800, 1000 i po. Prema rečima Zdravkovića, prijave su otvorene do 3. maja, ali je prema dosadašnjem interesovanju atletičara sasvim izvesno da će miting imati međunarodni karakter, jer su već potvrđeni dolasci atletičara iz inostranstva. Sezona je tek krenula, sezona u dvorani je završena pre jedno mesec, mesec i po dana i svi su praktično bili sad na nekim pripremama i čekamo da vidimo ko će se prijaviti sad za ovo. Nadam se. Da bi trebali da ispoštuju kako grad Ćupriju, grad atletike, tako i najveću zvezdu atletsku sa ovih prostora, to je Vera Nikolić. Niko nije imao svetsku rekorderku, ima je samo Ćuprija, tako da se nadam da će zaista biti odziv dobar. I ove godine u revijalnom delu mitinga biće mesta za najmlađe, finalne trke na 60 metara u okviru sportskih igara mladih. Imaćemo u okviru SIM igara, imamo finale dečaka i devojčica od 2013. i mlađe, 2015. i mlađe. Imaćemo ukupno 4 trke na 60 metara i to će biti posebno sponzorisano od strane sportskih igara mladih. To je takmičenje koje na nivou, ja mislim da u Evropi ne postoji takmičenje koje je više posećeno i to su uglavnom školska deca. Mi smo već treću godinu, ja mislim, u tom programu sportskih igara mladih. Oni su svi prezadovoljni onim što mi radimo, a i mi smo prezadovoljni što smo u tom karavanu. Jer verujte da u čitavoj Srbiji 20 gradova je samo u karavanu, a Ćuprija među njima. Tako da mislim da smo mi, što se nas tiče, odradili odličan posao. Dragan Zdravković, direktor atletskog mitinga Vera Nikolić, iskoristio je priliku da pozove sve Ćupričane, goste iz okruženja, da prisustvuju veličanstvenom mitingu koji će prema njegovim rečima postati tradicija, jer Vera Nikolić to zaslužuje.